råber. Målim! Nej, vi vet. Jer šta će pismo da bude? Ajde, kurac. Ima bazen, bre, da šampon ću ceo da istresem u bazen. Kaj mi dune? Šampon ću da mu istresem ceo u bazen i feriju, samo da mi dune. Zbog Ramazana ću da mu to uradim. Zbog Ramazana. Zato, eto, što mi se radi. Ništa. Tako. Niko, bre, mi nije znao. Ja sam propustio taj moment da vidim to uživo. Se sušilo?